Ovih dana knjigovođe u Srbiji suočavale su se sa problemom nemogućnosti slanja statističkih izveštaja privrednih društava i preduzetnika elektronskim putem u Agenciju za privredne registre, odnosno APR. Naš problem je aplikacija koju je izdala Agencija za privredne registre. To je u stvari poseban informacioni sistem u okviru kog mi popunjavamo obrasce i elektronski potpisujemo dokumentaciju i potom je šaljemo elektronske Agencije za privredne registre. Kada se pristupi toj aplikaciji, slanje podataka je jako sporo. Kada popunimo obrasce, dešava nam se da se pojavi prazna strana. Prilikom snimanja nijedan podatak nam ne ostane u obrascu i onda moramo iz početka sve da popunjavamo. Tako da je samo slanje te dokumentacije traje duže nego sama izrada finansijskih izveštaja. Nama je aplikacija puštena 2.2.2016. godine, a rok za predaju je 29.2.2016. Knjigovodstvo, računovodstvo, porezi, pravo, praksa je grupa računovođa, ima nas oko 6.000. Mi smo pisali peticiju Agenciji za privredne registre da nam produže rok za predaju finansijskih izveštaja za 2015. godinu. Taj rok nam nije odobren. Softver u APR-u posle dizanja medijske prašine poslednja dva dana radi, ali sporije, a izveštaji se isključivo mogu predati u elektronskoj formi. Agencija u kojoj smo bili uspeće da ispuni zakonsku obavezu, ali ima i onih koji neće, smatra naša sagovornica. Zakon o računovodstvu i reviziji nas obavezuje na slanje izveštaja za statističke potrebe do 29. februara za prethodnu godinu ili 28. A kazne su velike. 3.000 dinara je taksa za slanje finansijskih izveštaja po isteku roka, a ako se ode na prekršaj, onda su kazne i preko 100.000 dinara.